Poštovani gledalci, vi ste na kanalu Put oko sveta sa Cecom. Večeras je Badnje veče u pravoslavnim porodicama, pa tako sam i ja htjela da vam pokažem kako izgleda zapravo Badnje veče u mom domu. Manje više to se ne razlikuje, tradicija se poštuje, znači vekovima. Srbi slave Badnje veče i u iščekivanju rođenja Isusa Hrista. Želim vam mir u duši, u društvu, dragi moji prijatelji, dragi moji pratioci, budite mi zdravi, srećni, veseli. Kažem da svi skupa dočekamo Hristovo rođenje. Svako dobro, kanal Put oko sveta sa Cecom. Ostanite, pogledajte još malo kadrove. Biće mi zadovoljstvo i hvala vam na izdvojenom vremenu. Srdačan pozdrav do sljedećeg videa, dragi moji prijatelji.